slatke pite od gotovih kora. Ovde imamo slatku pitu koja je sa džemom od domaćih crnih ribizla. Crne ribizle se skuvaju, potrebno nam je oko nekih 1,5 kg crnih ribizla sa nekih 800 g šećera. One se jako brzo skuvaju, stavimo u vruće tegle i odlične su ovako za pitu. Može preko i da se stavi preliv, kao za baklavu da bude. A ovo nam je pita od griza, slatka pita sa grizom. U litar i 200 ml mleka skuvamo 8 kašika griza sa malo šećera, umutimo 5 žumanaca sa 3 kašike šećera otprilike, dodamo umućena belanca, pomešamo i filujemo. Mi smo evo i preko isto stavili taj preliv od žumanaca i belanaca, zapekli na 200 stepeni i evo idealna poslastica.